Pozdrav dragi moji, dobar vam dan. Danas idemo još sa jednim lijepim letnjim kolačem. Znači voćnim. Da vidite samo kako je ovo dobro. Ovo je promješaj pa sipaj. Eto, to je taj kolač. Znači, najjednostavnije što mogu napraviti i deca. Potrebna su vam 4 jaja. 4 jaja, 3 krupnija ili 4 sitnija. Imam ovdje 4 sitnija jaja. Pa ću zato u recept svrstati 4 jaja. Odvajam bilanca od žumanaca. Žurim da bi što manje stajala na nogama. Opet će nam biti toplo. Ne znam da li pratite serijal na ovaj kanalu Bakine kuhinje, onaj Shorts, i u kome idu mudre misli. Vidim da je jako puno pregledno. Potražite ga, vidit ćete, to imate gore u samom vrhu. Idemo ovo umutiti sa 100 g šećera. Bilance smo umutili, dodat ćemo tu 100 g griza. U kolač ne ide brašno. I jedan prašak za pecivo. Zatim u to idu žumanca. Ja vas molim da ovaj kolač isprobate. Fantastičan je. Jedna šaka suvog grožđa, otprilike 50 grama. Korica limuna. Radi mirisa. 100 grama mlevenih oraha. I jedno, tri kajsije, odnosno tri breskve, ne kajsije. Tri breskve i na kraju ide jogurt i ulje. Znači 100 ml jogurta, da ne pogrešim, samo brži mi jezik nego pamet. Znači 100 ml ulja, 100 ml jogurta i 50 ml ulja. Okay. Idemo sad to izmiješati. Znači, ovo mora biti penasto kad se ovako smuti. To sam vam 100 puta objašnjavala. Ako je penasto, znači i kolač će biti jako mekan i fini. Pogledajte sad ovo. Zato to nikad ne radite sa mikserom. Isključivo sa špatulom ili sa nekom varjačom ovako široko. Pogledajte sad ovo. Evo, tu ćemo staviti i sad ovaj ostatak. Breskvi, znači breskve na kockice. Rena nam je ugrijena na 220 i sad ćemo je odmah smanjiti na 200. Kolač je jako izdašan i fantastičnog ukusa. Biskvit je, torta mu nije ravna. Pa ako hoćete, poslušajte me, napravite ovaj lep letnji kolač. Odozgo ne dođe ništa, samo malo vanilin šećera. E sad, po želji možete dodati čokoladu ili već šta hoćete. Ovdje možete dodati sad odozgo malo seckane orahe. To sve sad vaš izbor. Kako vam se dopadaju bakini recepti? Da vas čujem. Da vas čujem u komentarima. Nadam se da vam sve dobro objasnim. Izuzev kad nešto zaboravim. A vidim to brže bolje odmah koriste oni koji žele da hejtuju ovaj kanal koji postoji već 8 godina. Hejtuju moje godine koje imam 75. Pa ako misle da to treba i ako se hrane sa time, prijetno je bilo.
E, ja sam se dokazala i dokazujem se još uvek. I učim još uvek. Idemo, duše bakine drage. Znači, idemo ovo na 200 stepeni, to će ići jedno, blago meni, jedno 50 minuta. Evo ga, vidite vi, šta sam vam rekla, to je to. Ne mogu da pogrešim, znači, ne mogu da pogrešim ni po tatu. Evo, to je kolač bez brašna, sa grizom, orasima i breskvama. Evo, to je ono što sam vam pričala za testo, pogledajte. I vidite kako je to rastrisito. Fantazija. Evo. Ja kako mi riješe. Otkida. Otkida. Evo, to je današnji recept za jedan lep kolačić. Pozdrav sa kanala. Čujemo se sutra. Napravite, probajte obavezno, recept je savršen, znači samo se smuti i sipa se. Ostavite nam komentar. Nemojte samo otići sa kanala, da ništa ne napišete, da ostavite traga, javite mi odakle se vidite i dokle se vidimo. Prijavite se na kanal, imate u uglu, piše subscribe skroz dole desno. Taknite i aktivirajte zvonce i postali ste deo kanala. To ću vam uvijek pisati dokle god budem šiva i tešala kanal. Kom se sviđa, sviđa, kom se ne sviđa, neka me obiđe, neka me blokira. Jednostavno neka me blokira. Svuda me blokirajte gdje god vam se ne sviđa. Hvala vam još jednom. To je sve. Ljubim vas, srša bajka, probajte. Kolač je. Pogledajte. Eto ga. Orah i griz. Vrh vrhova.